Pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi video, da mi roti sa vama. Javljam se iz vode ovog puta. Došao sam malo da se opustim, se relaksiram i osvežim, naravno. Voda nije toliko hladna koliko sam očekivao. Brat me čeka u pozadini, pliva. Ja se zajebavam i snimam, ali nema veze. U narednih par dana planiram da putujem malo. Sutra krećem za Soko Banju. Napravit ću neke lepe videosnimke. Nakon toga, naravno, u Soko Banji nemoguće da odete, a da ne posjetite Soko grad. Nakon toga planiram da obiđem Rtanj. To jest, ne da obiđem, nego da se popnem na vrh Rtnja. Trebalo bi da sve bude u redu što se tiče vremena, da to i ostvarim. Ali imat ćete naravno priliku da vidite sve to. Budite sa mnom, podržite me, lajkujte. Lajkujte i subscribeujte moj kanal. Hvala drugari, pozdrav. Naravno, gledajte nas i vidjet ćete zašto smo najbolji u istočnoj Srbiji. Kako Kenja lig, brate. Pa? Za sve pare, je. To znači Hajduk Veljko, je. Potom na Hajduk Veljko. Ne rekao mu Karadžić. Da se Hajduk Veljko rodi u vreme Obilića i Ahila, bio bi im ravan. A da se oni rodili u njegovo vreme, ne bi imali šanse s njim. Najbolji McDonald's na svetu. Vidjet ćete sutra zašto smo najjači. Pozdrav. A sad moram... Pozdrav. Musaka. Musaka je proradila. Musaka je proradila, boj. Mora da izađe, dečko. Siguran je. Oh yeah. Za brata Samira. Krenuli smo malo da plivamo. Preplivali smo jezero. Zaneli smo se malo, da? Evo jedna udna špica. Ajde, najavi ovaj klip. Ajde, moraš da... Ajde, ajde. Prvi klip ovog dečka. Ćao, drugari. Nalazimo se na Rgotskom vrhu, najčistijem jezeru u Evropi. Voda je perfektno čista. Ovdje se nalazi kvarcni pesak. Odlično za kupanje. Ja i moj brat Damir, beogradski mangup. Malo plivamo, trošimo energiju. Ovo je početak ovog našeg divnih druženja. Nastavljamo druženje ovih dana. Pratite nas i vidjet ćete novo zanimljive perfektne stvari. Možete posjetiti nas, vidjet ćete zašto smo najbolji. Nije ovdje Hajduk Veljko. Živeo i borio se za narod istočne Srbije.